Galerija Čedomir Krstić nije do sada imala optimalne uslove za smeštaj slika i dela za planirane izložbe. Uslovi također nisu bili adekvatni ni za čuvanje bogate zbirke u vlasništvu ove ustanove kulture. Odlukom gradske uprave galerija je dobila novi prostor u Domu vojske. Konačno smo dobili saglasnost lokalne samouprave, na čemu im se ja zaista zahvaljujem, jer to je veliki pomak za delatnost galerije uopšte, za sam grad uopšte, a to je ono najvažnije, svi smo mi u funkciji svega toga i nadam se da ćemo pružiti traženi kvalitet koji u narednom periodu. U ovom momentu mi ovaj prostor koristimo kao depo, ali svakako treba razmisliti kako sada iskoristiti tih nekih 40 kvadrata, a da to opet bude funkcionalno, da bude opet fond zaštićen, što nam je najvažnije, i da izložbe koje dolaze ne budu oštećene, da se ne desi ništa neželjeno. Dosadašnji depo galerije bio je premali za bogatu zbirku ove ustanove kulture, a zaposleni su obavljali tehničku pripremu izložbi u samom izložbenom prostoru. 5 metara na metar. Eto, to je bio prostor sa kojim smo mi raspolagali i gde smo uglavljivali prispele izložbe, a sam fond nam je u nekim nivoima na policama, a to je još malo 300 slika, 3 legata, i to zaista moramo profesionalno odraditi na osnovu Zakona o kulturnim dobrima, na osnovu svih muzeoloških principa. To je na nama da sada razradimo ovu temu kako će, naravno sve će to biti u sklopu generalnog urbanističkog plana samog objekta, Doma vojske. Mi očekujemo još neku pomoć, očekujemo, planirano je da dobijemo i magacinski prostor u podrumskim prostorima ukoliko se razreši vlaga i sve oni problemi koje postoje u ovom prostoru, ali ako i dobijemo magacinski prostor, to će biti zaista savršeno. Plan je da se već tokom leta novi prostor galerije dodatno opremi i prilagodi potrebama, a ideja je da se upravo tu organizuju za početak radionice za decu.